la tuer. Это ваши звезды, пушите курати, цвими, внутри ваш реалити. Davide, ne može vratiti da se razvale. Jebale vas, vaš reality, dođi vaše dođi zvezde. Dođi vam. Neću unutra, idem. Dođi vam. Ja sam njega dođi udarila čoveka od dva metra, sisajte kurac, svi. Davide, Aleksandra. Upuši, Davide. Neću, ništa. Niko nisu videli, pušite kurac, mi ću. Mina, spakuj mi stvari. Davide. Davide. U kraj, mi smo završili.